Sa najdužeg policijskog časa koji je iza nas, mogu pre svega da kažem da je protekao dovoljno bezbedno i dovoljno mirno, bez većih incidenata i da su naši građani pokazali još jednom najveći stepen samoodgovornosti i odgovornosti prema sebi i prema kompletnom našem okruženju i društvu. Obaveštavam sve građane opštine Šid da smo u prethodnih 10 dana imali 32 testiranja na pacijenata na COVID-19 i na našu veliku sreću niko nije bio pozitivan. Svih 32 pacijenta koji su testirani su negativni na COVID-19, što znači da na teritoriji opštine Šid, osim ovog jednog usamljenog slučaja koji se desio na samom početku, naše hrabre medicinske sestre, nemamo zabeleženih više slučajeva COVID-19. Njeno zdravstveno stanje je izuzetno dobro i stabilno, očekujemo ovih dana da će kao izlečeno da se vrati i očekujem da će zajedno ovde sa mnom da se pojavi na konferenciji za novinare da nam kaže kako su bili utisci i kako je bilo uopšte tamo i kako je proteklo sve ono što je bilo iza nje, ti teški trenuci saznavanja da je obolela od COVID-a, da je pozitivna i samog toka izlečenja. Vrlo važno je napomenuti da zaista naši penzioneri pre svega su ispoštovali sve mere zaštite, da je bilo nekoliko slučajeva izolovanih koji jesu prekršili mere kretanja, međutim naša policija je na vrlo brz, efikasan način preselila te ljude, kaznila ih na način na koji to treba da se uradi i sprečila dalje neko masovno širenje kršenja zabrane policijskog časa. U prethodnih, od moje obraćanje poslednje bilo davno, pre 10 dana, imali smo mere da smanjenog broja okupljanja ljudi, videli smo i da je veći broj novinara odustao od konferencije za štampu radi pre svega zaštite zdravlja i govornika i novinara iz celog okruženja. Svedoci smo da su nove mere vlade Republike Srbije na snazi, tako da ih mi počinjemo primenjivati u šidskoj opštini. Možda najznačajnija mera koja počinje od sutra jeste u šidskoj opštini početak rada pijace, zelene pijace u centru Šida. Isto se odnosi i na redovne zelene pijace u naseljenim mestima gde recimo imamo u Višnjiću u četvrtkom, gde imamo utorkom i petkom u Erdeviku. Sve pijace će moći da rade, naravno u strogu meru kontrole i zaštite pre svega zdravlja ljudi, primenu zaštitne opreme i dezinfekcionih sredstava u svakom trenutku. Mi ćemo kao štab, opštinski štab, da pomognemo svim prodavačima u smislu da svaku meru dezinfekciono sredstvo, masku ili slično što im je potrebno za njihov rad možemo da obezbedimo ili da se dogovorimo na koji način da im dostavimo. Imali smo nekoliko situacija u toku prošlog vikenda smrtnih slučajeva gde je, ajde da kažem, izašlo se u susret žalošćenim porodicama i njihovi upokojeni su sahranjeni na jedan bezbedan način, na način koji to priliči. Zahvaljujem se svim ljudima koji su imali te tragedije u svojim porodicama. Zahvaljujem se na velikoj disciplini u samom sahranjivanju i žalenju za svojim najmilijima.